pratite vesti, ja sam Slobodan Stanković. U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila rano jutros u ulici Kneza Miloša 12 na raskrsnici kod Londona u Beogradu, povređeno je 14 osoba, od kojih 3 teže, rekla je Tanjugu port parol hitne pomoći Nada Macura. Nesreća se dogodila kada je putnički automobil udario u autobus koji je potom udario u semafor, te je semafor pao na kamion. 3 osobe su teško povređene u nesreći, od kojih je jedna iz putničkog vozila prevezena na odeljenje za reanimaciju urgentnog centra. Druga teško povređena osoba je takođe iz putničkog vozila, dok je treća vozač autobusa. Hitna pomoć dobila je poziv da je došlo do nesreće u 5:34 časova, a na lice mesta upućeno je 5 ekipa, od kojih su 4 bile lekarske i jedna transportna. Ostale povređene osobe su zbrinute na licu mesta. Klinički centar Vojvodine potvrdio je da je jedan njihov lekar oboleo od morbila. Trenutno u pokrajini je 49 osoba zaraženo morbilima. U Institutu za javno zdravlje Vojvodine kažu da bi epidemija mogla da potraje još 2 meseca i da bi njen vrhunac mogao da bude u februaru. Poseta predsednika Aleksandra Vučića Zagrebu na poziv hrvatske predsednice Kolinde Grabar-Kitarović predstavlja priliku da se konačno počne sa rešavanjem otvorenih pitanja između dve zemlje, kaže za RTS potpredsednik vlade Srbije Rasim Ljajić i ističe da će to doprineti smanjenju tenzija. U okviru asfaltiranja ulica u Golubincima uredit će se ulice Zore Avakumović prema igralištu, ulica Nikole Tesle i Palanačka, u kojoj je putna infrastruktura u veoma lošem stanju. U Savetu mesne zajednice u Golubincima ističu da će u ovoj godini problem meštana pomenutih ulica biti rešen, a opštinsko rukovodstvo je za te namene u budžetskoj kasi izdvojilo 5 miliona dinara. Podsjetimo, u Golubincima ima tačno 30 ulica u kojima je naseljeno preko 4.500 meštana, a pored uređenja centra, realizacija ovih investicija doprineće kvalitetnijem i lakšem funkcionisanju meštana u samom selu. Elektrodistribucija najavila radove za ponedeljak 5. februar u Surduku, kada će bez struje u periodu od 9 do 10 časova biti ulica Sonje Marinković. Istog dana u Vojki u periodu od 9 do 14 časova bez struje su ulice Save Čobanovića, Save Kovačevića, Vojvode Putnika, Radivoja Bukureckog, Đoke Jovanovića, Solunska, Živka Uroševića, Vojvode Mišića i Branka Radičevića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Odbikaši Jedinstva i Stare Pazove u 15. kolu Super lige pobedili su u Subotici ekipu Spartaka sa 3-0 u setovima, a odbikašice Omladinca iz Novi Banovaca u 14. kolu Prve lige sutra će na svom parketu igrati protiv Rode iz Beograda. Sutra nas očekuje suvo vreme, minimalna 2, najviša dnevna temperatura 7 stepeni. Hvala vam na pažnji, pratili ste vesti. Ostanite dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.